Jel vi čekate autobus za bolnicu? I tu stoji? Pa negde piše bus? Pa kako je to stajalište, nema? Da, piše bus. I kad dolazi? Jel kasnije ili dolaze na vreme? Šta ste mi rekli? Kažem kako kad. Pa gde je tu stajalište? Tu kiša kad padne sve će da vas okupi. Jel tako? Koji je ovo naučnik izmislio?